Smacca, mangiate, cavolo! C'è questo arrivo, sto a io sono, me ne bruca, sto in svita. Maestro Rio, ti vani lì, sto a smacca, mangiate. Mi problemi, defensa, da. Ma tu, tu, hai detto sempre, ma ne, io vedi questo casti, hai detto pure, ma io, al sonno di questo scacca. Come vedi che io poi, tu, potresti, ma fala. L'osnizia una quadrata. Oh, ma poco, sei te. Tu, coste, se avverte lì, ste glavusi, ma raspali. To je bilo pravo. Bože, Bože, šta rade ove kolude naste? Ko, idu kom ovo bez glave. Ma možete vi da pričate, znači šta hoćete. Znači, momci su razvalili, prema tome pojan je naš. Možda ste vi razvaljeni, ali niste nas razvalili. E, ko će sada razvali, pa to ćemo tek sada da vidimo. Idemo na viceve. Ovdje imamo prave eksperte za to. Ajde, nek prvo krene selo. Mogu ja prvo? Može lepa. Može lepa. Dobro, ovako. Čerka kaže mami, mama, udala sam se. Pa ako sine, pa i vreme ti je da se udaš. A znam, mama ima jedan problem. On ima troje dece. Pa nekako, čeri, ako se vi volite, uopšte to nije, nema problema. Ali on je crnac. Pa dobro, čeri, kad se vi volite, nije ni važno što je crnac. Ali on nema ni državljanstvo, moramo da živimo kod nas. Pa nema nikakvih problema i da živite kod nas. Ali mi ćemo da živimo u onoj jednoj sobi, svi. Pa nema, sine, problema, ja vam ostavljam stan. Ali mama, gde ćeš ti? Ja posle ovog razgovora idem u kupatilo da se obesim. Bravo, lepa, majstore! Aj sad, da vidimo vas tamo preko puta. Niste loši, mislim, lepa svaka čast. Aj sad, malo mi. Sinane, počni. Putuju zajedno policajac, policajci i vatrogasci u autobusu na dva nivova. I sad posle izvestnog vremena stigli su ono, vatrogasci me ništa, oni kao nešto ufu, ali je bilo do super. Kad policajci se tresu i pitaju sad ovaj, Juli bre, što streseš, baš je bio super put. Jest, kaže, vi ste imali šofera, bili smo. Uopšte. Niste baš mnogo smešni. Mogu ja jedan još da ispričam pa da vas totalno srušim? Može, lepo, može. Udri samo cepaj, cepaj. Evo cepam. Evo je jedan crnogorski vic. Kaže, prijateljica, prijateljici, kaže, je li da te pitam, kako ti s mužem, jel ti spavaš svako večer s mužem ili... mesečno jedan put, kakvi mesečno svako večer. Jo, ja 3 mjeseca, moj muž spava u drugoj sobi. Jo, pa ti nisi normalna, pa ti si sva o zaprške, mirišeš, nosiš tu kecelju, nego kaže, moraš malo da ga narajcaš. Kako da ga narajcam? Kaže da kad ti muž ode negde, pa treba da dođe za jedno sat vremena, ti lepo kupi neki crni kombinezon, brushalter, pa onda neki... mantilić providan i malo nek ti noga izađe, onako šlicić, i kad on pozvoni na vrate ti brzo otvoriš, izbaciš nogu i malo pokažeš grudi, i onda on će da krene na posao. I on, muž se vratio za sat vremena, pozvoni na vrata, on otvori vrata, izbaci nogu, i on se da, kad je vidio mužu u crnini ženu, on kaže, nemoj mi ništa okoljevati, nego govori, jer džedo živi. Pa dobro, nema privilegije. Ako je lepa pričala dva, onda pričam i ja dva. Paži, sine, hajde pričaj. Pali, hajde. Evo ovako. Kaže, sastali se Francuz, Englez i Bosanac. Čija žena ima najveću zadnjicu. Francuz kaže, kraljevska stolica, ona ogromna. Fotelja ne može da stane, on ju nije u snu. Kaže Englez, ma daj, ajde, nemoj lupati tu, moja je još pola te fotelje i opet to stane. Dođemo stanac i kaže, poču da se smije, kaže, šta se smiješ, šta ješ, koji je problem? Moja fantomola ima zelene oči. Pa šta ako ima zelene oči? Pa sve je ostalo, zadnica. Ha,
E sad ide, ide selo, ide selo. Još jedan. Rado, daj ti jedan kratak, pa im zabiri. Ajde da probamo. Ulazi žena kod taksiste i kaže, moli vas, budite nežni i pazite, ja imam petoro dece. Kaže, taksista u nju, imate petoro dece i ja da pazim. Kemo breve, ajde malo, uključi se ovde u akciju, ne možemo mi sve sami, pomagaj. De, lepa je šampiona i sina ne zaostaje. Ali ajde nešto da ispričam. Ali ovo je stvarno životni vic, istinit. U muzičkim, muzičkom svetu uglavnom se zna za taj vic. Evo sad ću ispričati. Negde kafanica na Kadinjači, ne znam, 5-6 stolova, karijerni stolovi, rakijica i ostale džakonije iz kuhinje. I sad svratili su trojica, četvorica koji nisu iz Srbije, nego su druge nacionalnosti. I kažu, mi smo se malo zapili, a tu je muzika, pevačica i tako dalje. Ništa nacionalno, molimo vas, da li je to Srbija, da li je Bosna, da li je Makedonija i tako dalje, dešavalo se to u vreme stare Jugoslavije, samo ljubavne i lirske pesme, nema problema, i oni piće, jedna, druga, rakija, treća, meze, lova za muziku, pevačica, i sad kaže, sreća moja, pošto smo mi u, u srcu Srbije, otpeva nam nešto iz Vojvodine, i ona ni pet, ni šest, oj, Vojvodo, siđe liđe. Polupaju, ventar napuste, ne platim. E, kad je Keba ispričao taj vic, ja ću ovaj. Došao je jedan naš čovjek iz Amerike koji živi u Koloradu. I dođe u jednu našu kafanicu gde svira muzika. I kaže, obrati se muzici i kaže, može jedna pesma iz Kolorada? A oni, koji stopa? Ajdu Kolorado! Dobro, Mikice, šta sad ti možeš da kažeš? Kakav je ovde rezultat? A vidi ti kažem, pre svega takmičenje je bilo izvanredno i veoma onako dopadljivo ispričano. Što se mene tiče, ja mislim da je rezultat nerešen 1-0 za devojke. Eto. Bravo, bravo, bravo je za devojke. Evo i poklona. Rado, mega fit formula, da ostaneš uvek u fit formuli. A meni? Za ve, lepu venogel, da te, te lepe noge ostanu i dalje lepe. One se ne mažu sa ovim, ali ja ću pokušati da mažem da, mažem, da budu još lepše. E pa to, to sam rekla lepa, to. Dakle, mi idemo dalje sa našim grand showom 1-0 za selo.